ovakvu viziju. To jeste, ja to gledam ovako. Znači, sad pokušaš da napraviš duel između nas dve, ne znam ti ja da me učiš u priču. Neluk, si ti normalna. Kakav duel, brat? Ne znam. Si ti naučio skinu? Pa, brate, ti to ne radiš. Mislim, nije da ti ja nešto zameram i tražim nešto tebe. Brate, neće ona... Ja nisam taj lik da bilo koga, razumiješ, uslovljavam da, ne znam, tu nešto lupetam. Ja nisam taj lik, razumiješ. Nego... Imam jednostavno, imam pravo da sumnjam i da... Dobro, nemoj se smaraš, brate, zbog toga. Ne smaram se zbog toga, spavam se. Da, i bili od stvari boje glavi, bili od stvari boje glavi. A to znaš da si šizofreničan? Nisam šizofreničan, nego... Kako bi ti gledala? Ajde, objasni mi kako bi... Nema pojma, nisam žensko te. Pa eto, vidiš. Zašto muškarci i žene ne razmišljaju isto te? Stvarno. Pa da. I uvijek napravite 1000 priča, zašto zato? Dobro ću kažeš šta je rekla te, jesi ti ludaju. A što to meni nisi... Zaboravio sam. Što si to sad rekao, nego ti meni... Alo, zaboravio sam. Indirektno navlačiš nju na vrat. Ja ne želim da ste ovdje bilo sa kim raspravim. Ja ti ne navlačim. S tem kad ja to, razumeš, želim. I kad ja im osjećam potrebu, razumeš? Ja ti ne navlačim nju na vrat, te uopšte. Si ti normalna, te broj coka ne... A šta si htio da postigliš onim jutru? Šta? Šta si htio da postigliš? Šta da postoji, ja sam ti rekao samo kako stoje stvari te vre, ja ću to reći sve o sredu, neću da razdajam priče zato što znam da što ti kažem to. Zato što je sve povezano. Ništa ne kapiram. Šta? Ništa ne kapiram, ništa. Dobro, čućeš vas. Ti rekao mi, ne moramo ništa da radim ovdje tebe. Ti... Pa i najlakše da kuliram, brate, vidim. Isto ovo bi ja trebao u životu. Kako odvrta cigara je, brate. To je LD? Ne mogu to. Sad se sjetim. Pa sad je tek sišlo u stomak je. Jednom sam žedan, brate, raspadam se. Ti si trebao to da pričaš uopšte. Onda. To je jutro što. Šta? To je jutro što si rekao. A dobro, ako me pita neko, molim, ja ću reći tebe, ja ću... Ko te pitao? Kažem, ako me pita neko za to što sam rekao, ja ću reći tebe. Ja sam cool. Što se mene tiče, ne moraš da brineš ništa. Ajde, mutim da se ne kazne. Ne piša. Češ, ja tu meni da piša? Vam. Ajde, zato, dođi vam isto. Da, kako je neće, baš sam raspoložena za trening. Da vas lajba, dolazi ti jedna pored druge. Ja mogu da kažem da sam iskomentarisala jedino Mikiju i Sanju u izolaciji da mogu obe ruke da dam da Andrijana ne bi bila sa Jacksonom. Dobro, evo da hoće i drugi ljudi da počela. Evo, samo da završim ja sam saslušala sve. Da neće biti sa Jacksonom iz nekih drugih razloga zato što isto znam ono što je rekao Milan i sve, ali opet i razumem... Ona zna da li će biti ili ne. Tako je, opet razumem i to što se ja ne slažem, to ne znači da ja ne želim da ona bude srećena. Ako je njoj lepo, ako je prija Jackson, ja mogu samo to da podržim, a mogu kao prijatelj da je kažem zašto mislim da to ne bi trebalo tako, isto kao što je uradio njen otac, ako je to njena sreća. Ima ona otca koja će da je savjetuje. Ja kao prijatelj mogu samo da je pružim maksimalnu podršku ko što ja imam od svojih prijatelja. Niti se mojim prijateljima ni roditeljima ne sviđaju neki moji postupci, ali nikad nisu meni okrenuli leđa.
Mislim da je ovo trenutak, pogotovo sada, u ovakvoj situaciji kad treba još više da se zbližimo, a ne zbog negativne energije da odlazimo jedan od drugih. I to je to. Ja ću da stavim tačku na ovo. Niti ću više pričati, niti želim sada u ovom trenutku da ja pričam u svoje ime, da pričam sa Andrijanom, niti želim ovo da rešim, jer se ne osjećam ni jednom trenutkom niti krivo, niti da sam je jednom trenutku bilo kako uvredila ili učinila da se oseti loše. Ako sam je bilo kako uvredila, učinila da se oseti loše, neka ona kaže, neka ona meni kaže, nek se obrati, ja ću, ako sam pogrešila, ako sam to rekla, i te kako reći izvini. I sve to, ja evo sada zbog poštovanja, zbog našeg prijateljstva i zbog svega što je bilo, više neću ovo ni pominjati, ni pričati. Evo sad svi da znate o čemu se radi. Dakle, konkretan razlog za prekid prijateljstva ovog ne postoji, osim Andrijaninog objašnjenja da njoj ne prija moja i Sanjina ta negativna energija. Ne negativna energija, nego stvari koje tebi smetaju, a ti meni nijednu trenutka nisi rekla je to i to mi smeta, nisi prišla da mi kažeš i automatski se širila negativnu energiju. Ja mogu slobodno da ti kažem da meni apsolutno ništa ne smeta. Ako misliš da mi smeta to što se družiš, Zora sebi rekla i ovdje kad je bilo ono kad ste sjedeli, ja sam čak i Sanji rekla, pošto je otišla, ja njoj uopšte ne branim s kim će da priča, niti da se druži, niti šta da radi, ali ja ne želim da blame sa nekim osobama posle onih reči. Pogotovo tek sada, posle onog što se desilo sa Jacksonom. A to što ja ne pričam s tobom, to ne znači da će neko ko je trenutno zaljubljen u tebi ili nešto stati više od mene. Pokazala si da znači. Ti si pokazala na delu da znači. Ok, ja ne želim što se razli. Ja vjerujem u to. Čak sam je posavjetovala, treba pričati, jer mislim da... Ja si vjerujem u to. Niti ja sam sada prišla Sanji. I mislim da ne postoji uopšte razlog konkretan, niti bilo kakav razlog, da to nije prekinuto prijateljstvo, nego jednostavno ste se možda zasitile jedne, razumeš, jedne druge kisa. Ja nisam, Miljana, dve rečenice. Samo je stvar niti je zasićeno, niti osjećam nešto. Ali one će pošli prema Andrijani. Tvoje prijateljstvo prema Andrijani je bilo apsolutno isto. I to je to. Ja kad imam sukob mišljenja sa njom, treba da ostane i dalje. Ja i Andrijana vrlo često imamo sukob mišljenja i sve. I te kako se posvađamo i kažemo ovog puta, veruj mi da ništa nije bilo pogotovo za Andrijani. Ja sam negativna zbog toga, znaš vrlo zbog čega, zbog poziva i zbog čega se Sanja pita i zbog čega Sanja plače i zbog čega to utiče na mene. Ne, ne treba uopšte da navodite to kao prekid, mislim, prijateljstvo, ne moraš da znaš. Što se mene tiče, ja nisam nijedan razlog. Nisam imala jedan jedini razlog da... Zbog čega sam je to rekla? Mogu da pričam ja? Ne, vidiš ti odmah ljubomora. Ja ti pričam, ti ljudima stalo nešto kenjaš, s kim se druže. Sam ja kenjala Andrijana, tebi s kim se druže. Indirektno jesi. Indirektno jesi, predavnom ovdje su sedam. Dječko, da li ti shvataš? Nisam ti ja dječko. Da si ti za mene oličenje nečega što devojka ne treba da bude sa njim. Okej, kapiram. Ali ako je Andrijana izabrala tebe, ja mogu samo da je podržim, mogu da je kažem ovo u lice kao sada, ali ako hoće da se zaljubi u tebe, ja je podržavam. Ti si jedna osoba koja ovakva devojka apsolutno ne treba da bude sa njim. Ja mogu da kažem to prijatelj. Kontradiktorna si do jaja, a mene to ne dotiče. Neka bude kontradiktorna i neka budem realni igrač za tebe. Ja mogu samo se krstiti na tvoju kontradiktorna. Ovako, što se mene tiče i ove cele situacije, ću samo dve rečenice, nemam namjeru samo se raspravljati da ispravljam krive drine. Znači, ništa se konkretno nije desilo, između nas mi smo se posveđali, ništa nije bilo. Posveđala sam se sa Sanjom, bila oko zbog toga što mi ništa nije rekla, pre nego što je ovdje objavila za novine da je u vezi sa Matorom. Nismo pričale 3-4 dana, sigurno možda i više. Posle toga ste vi otišli u hotel, niste uopšte ni bile tu, udaljili smo se totalno. Ja sam blejala sama, malo sa Zoranom, malo sama, malo sa Milanom, malo sama, opet volilo vas je uvo. I tu je već počelo, od tog čina celog je počela cela situacija. Ja sam vidjela da je tebi smetalo i prisustvo mog oca ovdje, Jovana, i zbog nekih drugih stvari koje nisi opet prišla da mi kažeš. Vidjela sam da ti smeta to što se družim sa Zoranom i sa Jacksonom i sa Filipom, što gledam sa njima. Ne da ti smeta, nego da automatski kad cenim sa njima, ti si pričala, sada nisam prekidala. Automatski kad cenim sa njima, tebi, razumeš, ti nemaš šta da tražiš tu. Meni iskreno prija njihovo društvo i prijalo mi je prethodnih koliko mjesec dana. Nebitno, ja sam njegovu društvo nisam posjećala ni sa Sanjom, ni sa Tom, ni zbog čega. Ja sam Sanji pre neko, onda kad sam prišla, rekla sve ono, mi Sanja, ja smo okej bile poslije toga, Sanja je poslije toga blejala s nama u pubu, sedela. Bilo je cool. Bilo je cool.
ja sam vas ukapirala, pitala sam baš da li si ti napušila zbog toga što je bila sa nama. I šta si ti rekla, Sanja? Ok, pitala sam ja. Ja ti kažem da nije zbog toga, ali mogu ti kažem slobodno. Ok, ja ne želim nikoga da teram, niti da molim da se, kao što ti ne želiš mene, znači ne želim ja tebe da molim, ti meni isto nisi nijednog trenutka prišla i rekla mi u čemu je problem, šta se dešava, nego si mi prišla zbog pićive hrane za koje sam te napušila, ali to je samo tako konkretna situacija. Nije bio problem. To je bio samo šlag na tortu. Samo čas. Ne, bilo, objasnila. Ja sam lepo objasnila. Samo čas. I nijednog, samo čas, jednog trenutka, ja se nisam jednog trenutka udaljila, to sam i Sanju čula, to me jako zbunilo kad mi je to rekla, da sam se ja udaljila od vas zato što ste vi objavile to. Ne, ja sam se udaljila od nje, prvo bila iz razloga što mi nije rekla, ako me smatraš prijateljem, onda mi kažeš neka sredi. Ja znam zašto je to bilo, ali mene je to povredilo. I tad sam se udaljila, posle toga ste otišli u hotel, više nismo ni blele tu. Kad je tata došao, Sanja je sedela tu pola sata sa mnom. I vi ste imali neku raspravu, opet ja sam bila tu s druge strane, sedela sa Zoranom ili sa tatom, ne znam s kim. Znači opet vi niste bile tu nedelju i po dana, dve nedelje i sve, tad je počelo sve da se raspada, što se mene tiče. Dobro, okej, samo da ti kažem što se tiče tvoga tate, ja sam i tekako izašla sa Duškom i popričala o toj temi što se tiče mene, da li on podržava ili ne. Ja sam, što se tiče tvog tate, posumljala u smislu da ti je možda on rekao, on je izašli smo napolje, pričali smo o brojanici i onome, ti si meni rekao šta misliš o meni, Sanji, iskreno i o tom odnosu za tvoju informaciju i odmah sam to rešila sa Duškom i tu sam stavila tačku. Da, jedino što sam pomislila, zbog komentarisala, da možda od dolaska Duška se to promenilo, da ti je rekao kao što bi svaki otac možda savjetovao ćerku, ali ja sam, neću da sednem, ja sam to rešila sa Duškom, evo nek ti kaže tata šta je on meni rekao o toj temi i šta sam ja njemu rekla. Eto, to je to. Okej, ja sam pričala sa Sanjom, vezano za što...